Aj ti meni reci iskreno šta ćemo. Da se mi vratimo u našu gajbu. A? Da. Slušaj, ja sve nešto razmišljam. Em nam je hladno, im je tu pre svjetlo. Kad se ugasi svjetlo, isto se vidi izvana svjetlo. Da. Nemamo cigara. Tamo je naš krevet, toplo nam je. Pogledali smo film, stvarno ovaj... Ispoštovali su nas. Stvarno su nas ispoštovali. I stvarno im hvala. Ali imam kući. Ja, pogledali smo film, pojeli smo, stvarno je bilo divno. I hvala, stvarno produkciji. Ja bih volio da je vidjeti še neki akcijni mi, ili nešto u stilu Olijevi ga bolje i odgledao bi dnevnik za gluhonjama sad. A ne... Da ne sneža. A koliko sati da upadnemo u Milanu u emisiju? Nizam. Koliko? Ovo je da nam to prišlo. Šta? Jorga. Da li smijemo? Ponjeću ga, što nisam izabraćao? Ajde, boj, ja smijem. Što je rečeno mako? Šta će ti reći? Ko će ti reći? Nic, smijem. A da, šta će mi se? Popili smo i vino, hoćeš gucnuti još ovo? Pa bi ti. A nešto i ne mogu baš. Ne piš. Je li ovo tvoja, brate? A? Tvoja. Ja ću biti. Ovo to glavane nikad nisam volio. Ti? One žute. Te bijele nisam ih pojela. Žute već vjeće. Hoću. Šta će? Pogledali film, odgledali. Obuću tvoju ovu trenerku. E, uzmi taj moj gel za tuširanje. Ma lijepi naš krevet, ono je to. A? Ma meni žao kreveta, svaki put kad idem i u izolaciju i svuda. Ma da krevete, što ću razmišljati, će neko nam operirati, neće hladno nam je, nemamo cigara. Zvane su nas ispoštovali, sve što sam rekao je to tako je bilo. I večera, i vino, i slatkiš, i film. Divota, stvarno divota. Ne znam šta su drugi zaželjavali, šta su dobili, ali ovo je... Super. Ano, kapa do poda. Mokra su mi gače, hoćemo staviti u neku kesicu. A? Ili da ih ostaje? Nemoj ostaviti. Nemoj ostaviti, vozi se žali što nema gače.